Sija pehar u rukama dečaka učenika trećeg razreda osnovne škole Dušan Radović, državnih prvaka u malim olimpijskim igrama, jedinstvena ekipa i po tome što je ceo tim iz jednog odeljenja. Bili su najbrži i najspretniji na zahtevnom poligonu. Trebali smo da napravimo kolo tu napred, da preskočimo prepreku, da trčimo preko klupe na kojoj su polu lopte, da nosimo loptu, da idemo u četvorožni položaj i da gađamo na 8 metara. I šta je bilo najteže? Pa najteže je malo bilo gađanje zato što su nam oduzimali 2 sekunde ako promašimo. Bilo je teško, ali mi smo se spremali 3 godina i ovo je uspjeh koji smo postigli. Jel znači ovaj pehar? Da, znači. I kako je bilo na takmičenju? Pa na takmičenju prvo imao sam tremu, ali posle kad smo krenuli sve je prošlo. Medalje sa Republičke školske olimpijade oko vrata i drugih pirotskih đaka sportista, među njima i džudisti i gimnastičari. Ove nagrade puno znače i na ovom takmičenju smo postigli jedan veoma dobar rezultat, pošto smo prvi na republičkom takmičenju ekipnom. Znam da sam pojedinačno šesti, tako da još nisam uspeo da se dokopam tog nekog plasmana, ali nema veze i veoma sam zadovoljan rezultatima. Ja sam osvojila na ovom takmičenju drugo mesto i veoma sam ponosna na sebi i nadam se da će tako i da nastane i na daljim takmičenjima da budu i još bolji uspesi. Takođe, ja sam na ovom takmičenju u Novom Sadu osvojila 3. mesto. Takmičenje je bilo dosta jako i konkurencija je bila snažna, ali takođe nadam se da ću sledećih godina imati više uspeha. Učenici iz Pirota sa Republičke školske olimpijade u Novom Sadu vratili su se sa ukupno 9 odličija. Na najvišem nivou takmičenja u školskom sportu učestvovalo je 200 đaka pirotskih škola koji su u Novom Sadu boravili sa 15 profesora. Na takmičenjima školskog sporta u Pirotu svake godine je na hiljade dece. Prođe oko 4-5 hiljada deteta tokom cele ove školske godine. Imamo kros, imamo atletiku, na krosu su oko 5 hiljada deteta na stazi. Tako da, jako sam zadovoljan ovim uspehom, jako sam zadovoljan, 9 medalja za naš grad je stvarno prava stvar. Čestitke najuspešnijima i od predstavnika lokalne samouprave. Ukoliko sam čula malo pre da smo u regionu među vodećima u broju osvojenih medalja, što je naravno izuzetan uspeh za sve nas, ali i za vas deco da nastavite da se razvijate u dobrom duhu, jer u zdravom telu je i zdrav duh i želim da svoje škole punite sa što više pehara, a da na vratu imate još veći broj medalja. Naravno, lokalna samouprava je tu da uvek pruži podršku i da vam bude vetar u leđa za dalje uspehe. Za sport u Pirotu očigledno nema zime. Neizostavan je u školama, a đaci treniraju i mimo školskih fizkulturnih sala i terena. U gradu sporta je 50 klubova.